SUV Renault izazov je završio i asfaltnu džunglu smo uspjeli osvojiti sa Renault Capturom, Kadjarom, isto tako i Koleosom. Paralelno sa zagrebačkim ulicama, asfaltna džungla odigravala se i na ulicama Ljubljane i Beograda. Na isti način sa 3 modela Renaulta, sa 3 vozača i sa 3 psihologa. A sada najbolje da nam završnu riječ kažu, naravno, naše 3 psihologinje. Jaz ne verjamem, da obstaja nacionalni voznik ali pa profil nacionalnega voznika. Obstaja pa sigurno nekaj, kar diktira tempo. Če je gneča, če je nestrpnost, če je več tega, potem je lahko v nekem trenutku na nekem kraju podobnejših reakcij več. Ne, mislim pa da ni nacionalnega karakterja. Ono što možda malo diktira neki tempo jeste veličina grada i način saobraćaja koji je, tako da nije sigurno jednako voziti u jednom velikom milionskom gradu i u nekom manjem mestu i da nekako kontekst diktira onda i način vožnje. Temperament nas sigurno određuje. U svakom okruženju postoje oni koji su mirni, smireni, staloženi, hladni i oni koji su, kako bi rekli moji učenici, lako zapaljivi. S jedne strane imamo te koji su temperamentni i koji žure, koji agresivno reaguju, koji misle da su važniji od ostalih. Impulzivni su se neki možda rodili, ali način na koji će reagirati, kako će svoje emocije pokazati, to je ono na što sigurno možemo utjecati. Zdaj te geste seveda so neprimerne. Še bolj neprimerno in mislim, da je vsiljivo, če se nekdo zelo približa ti odzadaj, ker je tukaj vozimo otroke, marsikaj zaradi česa nimamo radi tega. Da, automobil nam daje jednu masku, jednu zaštitu i jednu distancu od ostalih vozača. Ako smo u autu zato jer vozimo na nešto što je nama važno, onda i sve što se događa oko nas doživljavamo kao ugrožavanje te naše potrebe. To mislim, da je zelo pomembna stvar, da vemo, da noben ne dela napake za nalašč in da mi celo lahko zmanjšamo posledico te napake. Vsekakor je dobro, da smo tudi umirjeni, ko gremo na vožnjo, da znamo presojati tudi svoje počutje, svoje čustvena razpoloženja, spoštovanje drugih voznikov, kar je zelo pomembno, zavedati se, da sodelujemo vsi. Nekad pomaže i humor, pomaže i glazba. Ako ne znate pjevati, to vam je idealno okruženje u kojem možete pjevati, a da vas niko ne čuje i da na taj način malo ventilirate. I mislim da je tu važno da smo svesni da preuzmemo mi odgovornost za naše emocije i za naša ponašanja. Da nisu nas drugi razbesnili, nego da smo mi sami sebe dodatno uzrujali i da jednostavno znamo da smo mi odgovorni za mesto gde se nalazimo i šta ćemo uraditi i da ne prebacujemo odgovornost na druge, da ako su i oni bahati pa ćemo i mi početi tako da se ponašamo, nego da preuzmemo odgovornost za naša ponašanja u vožnji. Moram pa reči, da včasih če se ti je nekdo vrinil, če je nekdo naredil nekaj, kar je tebe vznemirilo, stalno menja, kakšna tiha pripomba, posebej, če so sopotniki v avtu, te lahko za hip razbremeni. Disati duboko je nekad dobar savjet, a nekad naprosto stvari ne možemo promijeniti. Pa je onda dobro i onako rezignirano reći, a ne mogu sve to oko sebe promijeniti, neke stvari jednostavno moram pustiti da idu i samo nek prođu što prije, mimo mene. Jel? Dobro je minilo. Dobro je prošlo. Zaobišli su me, samo nek idu što dalje i što prije dalje od mene, jer ću onda biti u nekoj sigurnijoj zoni nego što sam sada. Včasih mi naredimo napako, ali mi po nerodnosti koga silimo ali naredimo nekaj neprimernega, pa drugi reši to situacijo. Mislim, da je prav, da mu damo vedeti, da smo mu hvaležni. Slažem se. Lijepo je vidjeti znak zahvalnosti kad nam pokažu da su nam zahvalili, da su vidjeli to što smo za njih napravili. To je jako dobar osjećaj. Što je staro pravilo, budi promjena koju želiš da vidiš.